Dobar dan. Ajde, banica. Kakva banica? Nemo ništa, ovo je ono sa ljubima. Koje se može ljubi? Ovo je se. Što? Ono sa ljubima. Če je devo kaže. I bre. Kokoške je devo. Kokoške ga snela, neće ga pojede. Ti, babo, kaj radiš? Evo, sedi. Kakva je banica? Uzela sam gore za... Kakva je banica? Ne znam meni. Sedi, pa ti vidiš. Čijemo, hajde. Ajde, ću zamezim i ja. Ljudi, zabravili smo broj na ovaj katanac. Tako da sad ću probam da ga rešim. Gledaj što mi neće fokusira. Mamicu. Sreću. Mora ga popraviti. Vi koje radite, koje ste radili jutro? Ovo došli gosti, a? Toliko. A s koje je ta banica, Bogu? Siri je, ništa. Siri, jajca. Ovo. Daj da copnem. Daj, daj, daj. Una vrela. Daj ti nič. A. Za tebe, za Marka. Trebalo si još da go mastiš. Žilava malo. Trebuj. Egi, jajca. Ajde da krekamo, čekaj. A, daj mi vidišku. Rek. A? Nekako ustavio, da je gu... Gle, vete ako ne, vete vaj, hajde. Pa stavi gu unutra da mi gu mastiš. Ovo je... Gle, taj još gore. Još gore, ajde, znači da... Mogu si... Pa kad jedem si ljušku, jedem da se ne omažem ruke, logično. Dobro li je, dedo? Dobro. A? Dobro. Ja nešto nisam oduševio. Ima mi neki šmek, nešto ne znam. Kakav šmek? Žilo. Samo jajca. Pa takve kore majka tvoja kupila. Čekaj. No, samo jajce i sirenje i ti. Koliko si stavila jaja? Sedam. Hm? Sedam. To je sedam. Sedam jaja sam stavila ti. Pa mi ne jedemo banicu, mi jedemo pečena jajca. Da, gde? I sir. Gde? I sir. I sir. Pa ako ove suve zedem neću. Po koliko sad kokoške snosim jaje dnevno? Kad kako? Od prilike. Kad 7, kad 9, kad 10, kad 6, kad kako? Opravili se toliko da snosim? Koliko su ne pomastile jajca, znaš? Ne do skoro snosiš je po jedno, dva, tri. Pa na priju sam 30 dala. Na zlotince. Pa na jeku sam dala 34. Nisam znao da je toliko snosim. Mhm. Po super, onda. A koliko sam... Zato je gdje da rani 10 puta dnevno. A koliko puta jatike basim? Možda drugo ja kažem. Ti idem češće. Kude si sveti ton, zato je ja... Potpisu. Nije loša, samo što mnogo jaja ima, zato ima i jak ukus. Da.
Ti koja nisi nešto oduševljena? Ba, ja li će pi. Čekaj, čekaj. Ne misli da je sarna. Pofoli. Ne! To ćemo posle kad završimo. Sedenje će kršiti. Ovo ja iz grasa sam gledao. Ono poznao se. Joj. Dalje se kljacimo, Dragoče. Ajde, babo, ti. Biraj jaje. Pa ne sam još jela lepsine. Nama veze. Zdje, neće ga se kljocnemo brzinski. Ja si ovoj matkan, tako da ću ja ovaj. Može. Rekla je što se iskrši. A, ti me iskrši. Tega se poče. Ajde, Dragoče. Ajde. Ajde. Da ću pobedim. To idemo, ostalo mi je, dupe mi je ostalo čitavo. Dupe ti je čitavo. A to li si iskući? Glava pukla. Sad će jajci cepneš, a? Pa ne znam da li bi sad ili kasnije. Sada, no? Kasnije. Da daj mi taj pivo sad. Otvore. Živjeli. Živjeli. Da smo živi i zdravi. Ovo godine. I ja tako vikam. Da očekamo ženimo Marka, Darka. Da očekamo i od njega paravo muče, pa posle kako Bog dava. I noga šutka, ko ovoga. Hvala. Šutko, a? Ne nažijako. Pa oni, znaš koje ni kuću krasi? Znaš ti to? Koje? Krasi mi kuću, sine moj, ti je deca, ja što igam, vidane, ja kad otinete vi svi, mi smo kao božjeci, ja ne računam kuću to uopšte. Babo, ti dobro možda poručkaš. Viško, idem kuće, nemam još nima svišću, da ne mogu još zahom. Poručkaš ti, fino da ti kažem, sarmica, batak, banica, više od meni u dedu ideš. Pa ne, banjicu još nisam ni povezao. Nema veze. Neke keka. O, ne kažem ja ništa. Penzionerka. Oooo, da se sednemo sad malo. Neka ruča. Neka ruča. Vidi malo pre šta vreme loše beš. Ne vreme kad udari i grmljava i ovo rekao je bamu majku. Pravi lom. Ti pijemo li kaficu? Ja ne mogu. Što? Ne mogu, ovaj pivo mi zavrči. A ti, babo? Nisam do teren za to. Hoćeš? Aj, sad ću napraviti. Koja džezva? Crvena. Crvena. Ima i onaj. Koje ćemo šolje? Hoćemo ovaj? Ne volim da ti. A? Ne ti, ja u moju učinu. Koju ovu? Pomeriš, dole, su meriš. Reši u ulicu do prvog. Tu je sve, otvori. Dobro, krpu po zimlji. Majke moga. Idi ja. Tu je se liju. Ajde da zapravim kaficu. Sve? Kafa.
Koliko? Koliko? Šta ti ti koliko? Dobro. Ovo za tebe samo pravim. Dobro. Kako ti kafu si ti otvoraš? Kako ti što ne se zajedno napravi? Ja malo jaču pijem od tebe. Ja pijem malo jaču od tebe. Dobro. Ne, to mi da ti odekaj, tu pošto ste imali tako ne jedno. Izvolite, tvoje kod pivo, a ovo je moje. A ti ne moraš. Ne mogu je. Dva na tri uskrs. Tri. Tri, ja? I sutra. I sutra. Pomirili li se s dedom? Tri dana je... S dedom pomirili si se? Tri dana Božić, tri dana uskrs. S dedom pomirili li si se? Pomirila. Ili još službeno? A? Ako je tu, ja ću ripam na njega. Čekaj, pričate li cijele mile ili samo službeno s tom? Samo cijele mile. Znači, nisi više ljuta. Poprostila si mu na praznik. Srećan li si? Gleda tamo šta se musi on, gleda. Me rakum. Opasno si ti, dragi. Ljudi, lajkujte klip, molim vas, mnogo nam znače lajkovi. I pišite komentari, čitamo sve, da znate, ja ne... Slabo odgovaram, ali sve čitam, da znate ljudi, vidite da udaram je na srca. Tako da, pišite komentari, lajkujte klip, delite. Ko ima novo kod tebe, dragi? Nema ništa od bara. Po njih ima li nešto da se radi? Prima nego vreme za bara. Ko ima da se radi? Da se prska trava više. A? Gore da se čisti voćnjak. Ima granjke, ima kopine. Koje ima? Kopine, granjke. Kopine! Ljudi, od sada znate, ima, kupine su kopine. Ima onijela stari da se seče, možda provodi kultivator. Lastavice? Zemljuši skaču. A? Trnje, da stari. Ima babo deda da se čeka kopine. Treba deda da se čeka kopine. A ti se mi pomoviš? Samo klik Dragče, kako već na kraj? I lajkujte. Kaj ti ovaj loptic ovde? Uskrajbujte, ajde. Kako? Uskrajbujte i lajkujte. To, aj ćao. Ajde, ćao.